nisi ti više mali. Nisi ti više mali. Dogodine ćeš u školu. Daj više budi čovjek, alarmu majka. Nisi ti više mali. Kako to sediš? Što tu stojiš? Gdje tako gledaš? Čemu se smeješ, moj Temeljkoviću? Nisi ti više mali. Igraj se fino. Idi mirno. Sedi zgodno. Šali se ozbiljno. Pričaj pošteno, domaći sine, majčin domaćine. Nisi ti više mali. Gde ideš? Šta ćeš ti tamo? Što stojiš? Šta ćeš ti tu? Što ležiš? Ležat ćeš dovoljno. Pošten brate, nisi ti više mali. Gdje ti je kapa? Što si go? Što si se nadronto? Šta će ti to šareno? Obuci se ko čovjek ljudski rode. Nisi ti više mali. Što si sam? Gdje su ti vrsnici? Šta ćeš s njim? Nije to tvoje društvo. Niko tvoj nije bio mali, pa nemoj niti trojice jedina. Nisi ti više mali. Ako te ne nude, nemoj dištiš. Ako te nude, nemoj duzmeš. Ako te nagone, reci, sad sam jeo, imamo svega kod kuće. Nisi ti više mali. Kad bi pevao, seti se gde ti je otac. Kad ti se igra, pomisli na braću. Kad ti je sve potaman, upitaj za sestre. Kad ti se šali, znaj da ti i najmanju šalu Bog u greh upisuje. Nisi ti više mali. Milosan li si, samo bi se milušio. A djeca se ne miluju i ne miluše. Siročad nema ko. Ako ju ima, očevi ne miluju da siročad ne povređuju kad gledaju da misle kako njih nema ko milovati. Nisi ti više mali. Džep ti je mlađi bio kad je ostao siroče, ali je bio rođeni čovjek. Od kad je probečio, sebi je sve zabranio. U manjim godinama kuću je održao i majku odranio. Zdrav mi ti bio, nisi ti više mali. Kad se misliš uljuditi i ljudima odužiti, ko ne počne odma, neće nikad. Čim se rodiš, treba misliti i na onaj svet. Kad ćeš ako ne tad? Znaš čije ime nosiš? Znaš na koga naličeš? Nisi ti ti. Nisi ti više mali. Šuti kad s majkom pričaš. Šuti kad s majkom pričaš, čuješ li me? Niko tvoj nije bio mali, pa nemoj niti trojice jedina. Nisi ti više mali.